Ne postoji nemoguće. Nema Meteo, nemoguće, ne nema, nema. Ovi kažu imate još 5 km, kažemo opet ostali smo bez ičega. Ono sretne sledećeg, ovaj ti kaže imate 25. Kako bre 25 čoveče, pa stižemo, tu smo blizu. On nije prošao 10 sekundi, BMW je bio auto, je samo ovako odjednom bukvalno skrenuo i udario u stenu i okreće se na kroj dva kruga, kao u filmu bukvalno. I da je bio Božji put, sam siguran i ja i on, jer mi ne znam, da sam stao da vežem pertlu možda ili da smo usporili, da se nešto desilo, znači on bi sigurno udario nas. 100% smo tu da prošli, ja to kažem ti, 10 sekundi, 20 pre toga. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu na Torni podcast. Pre samog početka možete nas zapratiti na TikToku, Instagramu, pretoručite nove goste, subscribe-ati se na naš YouTube kanal, današnji gosti su trčali od Novog Sada do Ostroga, milion koraka za malu Lenku, Zoran Rakić i Marko Stanković. Trebalo sam ovako da, pošto Leški je već bio kod nas u podcastu, Zoki, ti si sad prvi put kod nas, pa je malo da se predstaviš našoj publici, da znaju ko si, šta si, otprilike malo, ako kratak uvod u sebi. Možda da prvo da pozdravim publiku, tebi ja se zahvalim na pozivu. Pa eto, ja sam Zoran Rakić, profesionalni sam fudbaler, i tu sam veterinarac stari, sa Markom se znam već dugi niz godina i posle njegovog povratka iz Nemačke sreli smo se baš u teretani, počeli smo zajedno da treniramo i eto odatle je krenula sama ideja oko, oko ovog našeg, da kažem, svetog puta i naše te ideje za pomoć jedne male devojčici. A čije je to bila ideja za taj podvig? Pa, za podvig pričali smo, ali njegova ideja je bila konkretna što se tiče Ostroga i odlučili smo da spojimo, da kažem, ajde, ne mogu kažem lepo i korisno, ali u tom smislu da pokušamo da pomognemo nekom, da dignemo svest kod ljudi, da zajedništvom i kada se svi sjedinimo, da eto, možemo da spasemo jedan život. I ajde, negde smo mi, naravno za tu devojčicu se i pre ovog svega skupljalo, ali kad smo mi krenuli, neka je sada, ne znam tačna cifra koja, ali preko 100.000 evra je sigurno skupljeno tokom našeg puta samog i njegova ideja je bila Ostrog. Ja sam prihvatio odmah obe ručke, što se kaže. A mene samo zanima kako sad, na primjer, kad hoćete da učinite neku dobro delo, humanitarnu trku, takmičenje, šta god, kako da izaberete od, nažalost, toliko puno obolih ljudi i dece, baš tu jednu osobu? E pa to je baš teško pitanje, iskreno, ali mi kad smo sa našim timom isto zvali fondaciju Budi human, oni su nama rekli da je najneophodnija pomoć male Lenke Lazarević, pošto, kao što si rekao, ima baš nažalost jako puno bolesnih dece, oko 600-700 ima na toj fondaciji Budi human, i evo, to je baš ono katastrofa. Da taj, eto, da tako kažem, prokleti novac, od tog novca zavisi nečiji život, to je baš ono tužno reći. Ali eto, kad smo mi nazvali, oni su rekli da je najveća cifra u pitanju za Lenku Lazarević. Trebalo je nekih 700.000 eura da bi se ona operisala i taj neki lek. I onda smo mi odlučili da to bude ona. I igrom slučaja posle se te neke stvari poklopile, pošto Lenkin kum, on je sa mnom isto, ide na mečeve u ring. Bude mi u uglu, to nismo ni znali. I Zokijeva majka je radila sa Lenkinim dedom, tako da eto, ništa nije slučajno, što kažu. Mali je svet jako. Da, eto, to se onako nekako sve namestilo i baš je to bilo, što se kaže, predodređeno za nju. Eto. A ispomenuli ste da je sad ona otišla nedavno na operaciju, tako? Da, mislim da je 21. bila operacija i eto, hvala Bogu, za sad je sve dobro, samo što to treba da prođe neki period, tipa oko 2 nedelje, i nadamo se da će biti sve u redu. Eto, ja se isto nadam da će biti sve kako treba. Samo još jedna važna poruka, da svi pošaljemo je barem jednu humanitarnu poruku na kako 1491 3030, je tako? Da, to je konkretno za Lenku, ali kao što je Marko rekao, nažalost ima baš puno dece koja čekaju tamo isto na pomoć. Kome god da se pošalje poruka, znači će, jer kažem, Lenka je operisana i mislim, ja ni ne znam sad stvarno da li uopšte ima potrebe da se skupe, da li novac više ne treba za nju, koliko mi znamo sad. Da. Ali dobro, kažem, ima eto, i na druge neke brojeve i kao što je sve ovo što je nama prošlo, što sam ti već rekao, zajedništvo je pokazalo da stvarno možemo da se dignemo
svi i da ovaj, eto, da pomognemo da, da koliko god ko može. I jedna najobičnija poruka sigurno da je značila, jer eto, negde uspeli smo. Da. Tako da. Pa preko tih poruka si iskupio da. Pa najviše, da, da, preko toga jeste. Jer je baš raslo, imali smo mi negde od prilike koliko je ovaj, bilo pre samog našeg početka i posle, posle toga, da. Da, stvarno su ljudi bili sjajni, to, ali pričat ćemo ajde da je u toj podršci sve to. Ovaj, a mene zanima kako se uopšte spremiti za takav, takvu neku vrstu trke ili događaja, ne znam kako su tekle pripreme uopšte, kako, na koji način ste se spremali? Pa znaš kako, Zoki i ja smo se spremali sad iskreno nekih možda meseci po dana. I napravili smo neki plan kako bi to išlo, jer nismo se ni mi susreli nikad u životu, svaki dan da trčimo po 80 km, jer kao što znate, ono bio je cilj da istrčimo 564 km za 7 dana. To sam ja bio rekao da trčimo po 80 km na dan, jer nisam bio svestan šta je to. Zoki je malo iskusniji i stariji i rekao je ono pod znacima navodnim, ono kao baš si nam dobro zabiberio, jer ja nisam bio svestan, ovo ja kad sam kao ma šta je 80, znaš ono kao, znaš da si spreman, da si sportista, da uvek možeš ono da trčiš koliko hoćeš, ali ovo je ipak neka druga dimenzija. Do 40 km što kaže onaj maraton, to nekako ide, jer ono, znaš da je 40 pa i može, ali 80 stvarno od 60. do 80. km ja mislim da stvarno ono neki skroz drugi level. Jer moraš da ponavljaš velika kilometraža, to je bukvalno svaki dan trčiš odavde do Beograda. Da, znaš, i tako 7 puta. Tako 7 dana, plus nisam uopšte razmišljao kad sam rekao do Ostroga, ja sam, znaš da ovde trčiš u Vojvodini, je sve ravno. Ja sam ono rekao kao ajde idemo u 80, ono imaš trčiš ovako u stranu, ne možeš da hodaš, bukvalno ne da trčiš. Tako da tu sam ono malo, ajde ja ono zakazao, ali eto Zoki ovaj... Isti kao i ja, ja sam to i znao. A prihvatio da, sam igru, šta pa, sam. Pa znao sam da je jedini lik koji ima tu glavu kao i ja, jer nikad ni on ne bi odustao, nikad ne bi ni ja odustali, šta god da je bilo, mi smo išli, sad je to glupo reći, ali po cenu ono da rizikujemo karijere i sve, da niko ne zna, ali rekli smo šta god da bude, izgurat ćemo do kraja. Spremali smo se, kao što neko nekih meseci i po dana, trčali smo svaki dan, plus on trenira fudbal, ja boks, imali smo mi naše treninge, on je tada još išao sa mnom na boks. Tako da smo mi bukvalno ceo dan nekih 16-17 sati trčali, pre nego što ćemo isto ovo trčati, mi smo istrčali nekih skoro 800 km. Znači, ustanemo u 4 ujutru, ja imam i psa, treba 3 puta ili 4 puta i njega voditi, trčimo od 4 ujutru do nekih 5-6 posle podne i onda idemo na boks uveče, posle boksa bukvalno ono opet šetamo psa, malo nešto odmorimo, znači svaki dan je nama bio ono, trčanje, njegova kuća. Pakao, pakao. Bukvalno sve nam je, život nam je svodio samo trčanje, jedeš i spavaš i njegova kuća na Sajlu nam je bila ono baza, tu smo onaj dušek koji smo imali, što smo nosili s ovom onom pikapu, kod njega smo to ovaj, kao spavali, da vidimo neke ono, improvizacija što bi se rekla, tu smo ono kao trčimo 10 km od Sajlova do Sheratona i nazad, to je 10 km i to nam je bila kao prva stanica i tako smo imali, znali 8 stanica, znači to je 80 km. Mi smo imali kao neki plan kako će to ići, ali kad smo otišli na stazu i kad smo otišli tamo... Na sve je palo u vodu. Sve je palo u vodu, da, da. To ne možeš da planiraš i to što on kaže za ovakve stvari, mislim da, ovaj, ne mislim, nego siguran sam sad 100% da je glava tu presudna što se tiče psiha, jer koliko god da treniraš za, za ovo, mislim da ne možeš da se spremiš i pre samog puta dosta, dosta ljudi ne kaže ništa loše za njih, nego su nam govorili ovaj, da, da je to nemoguće, da teško da ćemo uspjeti, što je on rekao, ono, rizikujete negde karijere, ali opet s druge strane, naša vera, glava, psiha i sam put zašto smo mi išli tamo je, ovaj, je na kraju pobedilo, mislim da smo pobili bukvalno sve teorije oko toga da ne može. Glava ide tamo gde telo neće. Ma naravno, da, i to isto, eto, ako možemo i da poručimo i mladima i starima, kome god. Ne postoji nemoguće. Nema nemoguće, ne nema, nema. I ti negde... To treba se izbaci iz, kako se zove, iz rešnika. A bukvalno, jeste, nema, svog rešnika. Nema, neću, ne mogu, samo mogu, hoću. Ti kad jednom kažeš nešto, pa ne znam, možda, to je otpalo već, veruj mi. Ako ti se daš u to maksimalno i ako veruješ, nema granice, sigurno. Znaš šta, mi ni jednog trenutka, od kad smo trčali sad stvarno, nijednog trenutka ni on nije pomislio, ni ja nisam pomislio da odustanemo.
Mi smo znali da će to biti teško, nismo mi znali da će to biti toliko baš teško. Jednostavno imali ste taj cilj da stignete da... Da, znali smo za šta tada... te očimo, jer kad sve u životu što radiš, da bilo šta da se spremaš, kad imaš stvarno neki cilj, kad si stvarno odlučio u glavi, to se nama vidjelo i u pogledu i u tom pripremanju, mi smo znali, mi to moramo i kraj. Mi svaki dan kad trčimo, kad je išlo to dan po dan, mi Zoke kaže, brate, nema ono sad, imamo, to je danas isto 80 i nema nazad, mi ne možemo da stanemo. Mislim, mi kad bi stali, prvo bi izneverili sebe, aj sve ostali ljudi, ali bi prvo izneverili sebe i to takav je on, takav sam ja, mi to nikad ne bi spomirili sa tim. Zato smo mi tih 7 dana stavili, da smo mi istrčali 8 dana, verovatno bi ljudi rekli, ok, dobro je, ali on i ja bi bili gubitnici. Ne bi, znaš, možda zamerili ljudi, mislim, niko ne bi zamerio za ovo, ali negde bi mi sebi zamerili, takvi smo, eto, jednostavno, kad se damo u nešto, kad kažemo to je to 100%, tu je Amin i to, tako moralo da bude. Kraja, tako. Kažem da smo mi stigli u nedelju, opet stvarno kakva je bila podrška, kako to sve pratio si, video si i u toku live-ova i ovako uopšte u onim grupama što je bilo. Ma ne mogu to, se, ja svaki put se ponavljam, ali nema reči i ne mogu ja da ti dočaram taj utisak kako je to sve, kako je funkcionisalo i koliko ljudi nas podržalo i koliko je taj što sam rekao, svako koji je jednu porukicu obično postao, koliko je vredan, ali ne, nismo stvarno što bukalno, on kaže, ne bih ustališ. Evo sad glupo reći, ne možemo ja se poredimo ni približno, ali kao ono da trče Jokić i Đoković, kao da se oni negde pojave, tako da. Da, da, da. Znači mi to nismo mogli da verujemo, mi smo mislili da je kao šala je, kad smo ono krenuli kao Ruma, malo te ljudi prepoznaju, reku, ma nemoguće naš, aj to će. Mi ono idemo gde god svako mesto, svi znaju ko smo. Saobraćaj staje, ljudi donose vodu, donose i veliki pozdrav za sve ljude. Ono, koji... I kako je onda to bio osjećaj kad tako startuju nepoznati ljudi, a vi trčite, vi samo... Da. Donose ti je, mi ono gledamo se posle kad oni odu, mi plačemo. A jeste, mislim, nije sramota reći, sva, plačeš, ono, živa smo bića. Emocije, znaš kako su emocije, emocije te se vlade, ja nisam verovao. Ja ono, ajde kažem, tvrdi smo i on, ja znam kakav je on isto tvrdi, možda ovo što zvuči, emocije treba ispoljavati. Ali ono, nisam plakao za neke ozbiljnije stvari, ali ovo stvarno, eto, neki susret nam se desi, šta god, ona dečica su ona mala, to je mene isto bilo kad vidiš oko na 20-30 metara da stoje da nas čekaju, deca možda 10 godina. Da. Slatka onako mala i čekaju te i drže nam u kesi, mislim da dve jabuke, dve breske i voda, ono kad su i deca bila svesna toga i onda kad to vidiš gde nastavimo kasnije, ono samo kao kiša plače. Gde ono trčimo, eto, na primjer, ona je isto ono koji zvorim, on je upisan na Instagramu, Čeva, pozdravljam ga ovim putem, mi trčimo. I on, pa da, nadimak mu baš jak, mi trčimo i on, dečko ono staje, gde je to bilo, prema Divčibarima tamo? Da, da, gore, ja mislim. Jesi, Divčibari, kad smo se penjali gore, kad smo promašili put. I dečko ono staje, kombijem i gledaš ono, lik se trese naš. Ja, Zoki, ja ovako nogom udaram, rekao, brate, ovaj bolestan, šta je naš, glupo mi sad da ga pitam, vidim, trese se. I on ono, ja rekao, brate, izvini što te pitam, naš. Da sve u redu, sve okay, da. Ma on kao, ja ne mogu da verujem, znaš, ono kao da je video, kažem ti... Ono se vidio, zbudio sam omak ono... Cristiano Ronaldo. Da, da, da. I mi se ovako pogledamo, rekao, jer moguće to i on kao, vi ste, šta god on treba, svakan čas, svi znaju. I mi nismo bili toga svesni, mi smo to kao i trčimo naš sve. Da, toga nismo sigurno bili svesni. I onda upalimo live, ono vidiš, ju ljudi, mislim, to nam je iskreno od svega ovoga. Da nije bilo te podrške, izgurali bi mi verovatno, ali pitanje je da li bi to išlo tako. Mnogo znači, to nam je najveći mnogo, ono bio. To nas je guralo tako. Pa mentalno i moralno podrška u svemu teškim trenucima svako dobro dođe, a ne vama. Ima, primećivali su ljudi pa su rekli, je vidi se ste ovdje umorni, ali ne, kad se oni uključe i kad mi malo i s njima popinaš koliko nam je značilo, naprimjer kad tako se neko uključe naš pa malo da. Promeniš da, jednostavno. Ti kad ideš ti samo čuješ tap, tap i samo korak i čuješ kako moj njega i samo to, bukvalno. Sve ti je ravno, da, sve na divčinu. Da, kad nema nikoga, kad prolaziš kroz naseljeno mesto i da. To pa vidiš i ljude drugačije, ali ono kad ideš pa naleti kamion između neki dva mesta, pa se bukvalno sklanjaš, pa... Mislim, nećemo pričamo u tom smjeru da je bilo je sigurno teško, ali nećemo ovo što da bacimo na tu stranu, jer... Idemo na pozitivno, ne na negativno stranu. Da, da, da. A kako je bila logistika tokom cijelog tog puta? Kako ste se snašli za hranu, za prevoz, za ako trebate da prespavate, niste sigurno trčali 24 sata, niti je moguće to. Pa kako, da ste imali moguće, neki kom... Moguće, brate, nemoj kaži da je nemoguće. Mi smo prvi dan 27 sati trčali. Sad smo ti rekli da izbate nemoguće iz rečnika. Prvi dan je bilo 110 km, 27 sati. 27 sati. Da, nismo stali, jesi? Uopšte. Mislim, stali smo, ne, da sad nismo stali. Da. Stali smo to što on rekao, po...
5-10 minuta bukvalno da se ono okrepimo malo nešto, da ubacimo usta, da popijemo i, ovaj, da, i onda nastavljate dalje. Imali smo isto da, mislim ja sam koristio, on nije toliko, pošto ovo je stvarno, sad neću da ga hvalim ovde, ali on je čovjek za ispitivanje, ja to garantujem. On je za ispitivanje jer on nema umor, nema, to je neverovatno. Pa znaš i ti sam kako, ovaj, što se tiče fizičkog izgleda i to, pogotovo psiha, i ja sam njemu milion puta rekao, zna to i on, on će šampion biti sigurno. Ovaj, u svom sportu, to je neminovano, samo, ovaj, samo treba da nastavi tako i onda ovaj, on i nije koristio taj gun, znaš ono je teren. Da. Ja jesam stvarno, iznačio mi dosta, ono, razbijem mlečnu kiselinu i onda to kažem ti kad stanemo, da li pojedemo nešto, popijemo, ja malo se izudaram tim gunom i nastavljamo dalje. Eto, su bili naši odmori neki i eto, što je rekao, 27 sati. A znaš šta je mogao, kažem, jedino ovaj, pa ćemo se vratiti na tu logistiku, ovaj, što smo ono kao počeli za to trčanje, kao spremanje, da ne budem dosadan. Ali, što je Zoki rekao, ne možeš se spremiti za to, ali 90% ljudi može to da istrči, mislim, sad kad čuju kao 564 km, nije to tempo, sada ti trčiš, sad svi misle, ono trčiš kao 4 minuta po kilometru i to, to je tempo, ono, 7, 8, 9, zavisi koja je nadmorska visina i kako ide. Koji uspon, da. Pa da, koji je uspon, to je 7, 8, 9 po minutu, ono, po kilometru, ali fazon je u tome što ti konstantno kad trčiš, ti imaš neke bolove. E, u tome je fazon taj. Ja mislim da on ima jako velik prag tolerancije na bol, isto tako i ja. I nemamo to da odustajemo, jer ti svaki put kad trčiš bukvalno osjetiš, znači koleno, to nije normalan bol, nego to je konstantno ono kao da te neko... Tup, jedan, da, tisti bode, bol. Da, ne znam, u koleno bode te u ložu kad se spuštaš, boli te kuk, boli te stomak i ti ne znaš da će nešto da pukne. Znači ti ideš sa tim, mi se ono gledamo i nama u glavi, zamisli o čemu mi razmišljamo. Znači mi smo ne zamislili kako da odustajemo ili to, nego mi razmišljamo sad ako ja njemu kažem, ako mi pukne kolo, ne daj Bože, ili, nje, ili njemu, ne znam, pukne žulj ili nešto, gangrena, kad mu je bio plavo, ne znaš brate šta je, ako ti bio znaš. Prvi bukval. Mi razmišljamo kako ćemo mi ja zovemo doktora, da dođe doktor, da on nas bode injekcijama ili nešto, po cenu on, on kaže, ako treba nek mi odseku prst, ja ću da se sanira to i da nastavimo dalje, ne bi stali, ma nema šanse. Sve, sve ili ništa, sve ili ništa. To je onda ono baš, ali nije sad da mi kao ono nešto glumimo, nego je to stvarno bilo tako. I mi smo se onda bojali, rekao, ajde, kad je bilo na Zlatiboru, njemu koleno isto jako oteklo i meni na početku kad je bilo, mi rekao, ajde samo, brate, da izguramo što dalje da dođemo, što manje kilometara da imamo, pa onda po cenu da sve puca, rokaj sa injekcijama i trčiš. I stvarno da. Je to bilo, znači ti na sve to zaboravljaš bukvalno svoj život, mi smo zaboravili, treba posle toga trenirati, treba, to nismo teli nikom da kažemo, ali on kaže kad mu je na Zlatiboru bilo, ej brat, aj ovih, ova dva dana nek ide malo, znaš da ono izguramo, zadnji dan ako ja ne budem mogao, ako mi ono bude kolon, jer njemu počeo baš da otiče. I ali onda... vi, izvini što te prekidam, samo zanimljivo što kad smo krenuli, eto njemu se samo hvala Bogu, samo se to desi, identično, znači sigurno tvrde podloge, znaš, da, betone i toga. Kako, njega je krenulo i ja znam, opet kažem, ponavljam se, znam njega i ne bi se poželio na bol nikad, nego kaže, boli me stvarno, ne znam šta da radim, i onda smo to nekako uspeli sanirali, svratili smo isto u apoteku, ženi kad smo rekli šta radimo i to, ovo je normalno, mi smo imali, to ćemo se vratiti za logistiku, ali stvarno smo imali podršku maksimalnu, eto to će Marko, što su to ovaj, njegovi sponzori, o, i žena nam ono bukvalno me dala šta god treba i veliki pozdrav Beno apoteka, tako, je bila. Tamo i ovo, da. I ona nam je ono rekla, ne, mi kao hoćemo da platimo, ne, svaka on čast, i žena dala šta treba, tu smo neke zavoje, ne znam šta je još dala, doktor. Da. Pa da, ja sam kao bio doktor, da, malo sam mu nešto tu zavio, ali izgleda je dobro da je uvodilo podom. A nije nego ja kontra, ja ne znam, nemoj da, ja nisam znao. A nema veze, ja da kažem, onaj tvrdi zavoj, i ja kao stegnuti to meni da ne mrda koleno. Brate, meni još gore. Kao a da taj smo se... jedino tad imali, onda nam je dala elastičan. Ja ne znam, sirom. Da, i onda je ovaj, pomoglo je stvarno. I isto se to meni desilo na Zlatibori, što on kaže, stvarno mi je bilo oteklo koleno. Marko samo isto vežem sebi i vatra dalje, nema stajanja. On je bio doktor, pošto nismo imali doktora, imali smo sada isto s ljudima, pošto nas je bilo troje, njegov tata išao s nama, on nam je ovaj vozio taj kombi koji nas je pratio, mislim pick-up, tu smo imali ovu Zokijev, taj dušek što sam rekao na Sajlovu, to smo isto poneli, tu nam je bila klopa koju smo mi nosili, sad što se iskreno tiče, da ne lažemo ljudi, nismo jeli ništa zdravo, jeli smo tu keks, plazmu, džebatu, sendviče, pice. Šta ste stigli prevod? Bukvalno, da, ništa zdravo. I ono, imali smo jedan dan kao da, mislim, jednom u danu smo išli ono kao negde neki restoran i to i uvek smo jeli uglavnom neke paste.
jer smo se stalno bojali čorbe, čorbe neke, da. Vratele, bojali smo se vremena da nećemo stići, pošto eto, mi smo imali plan da trčimo 16 sati, 8 sati da odmaramo, to je kad smo sve ovde napravili, međutim mi nismo to mogli nikako, jer kažem ti kakav je uspon ovo, ono. Mi smo trčali svaki dan nekih od 17-19 sati, spali smo 3-4 sata, Zoki imao velike žulje, mene je taban boleo, kažem, opet se ponavljam, svaki dan te nešto boli, znači to nisu bolovi ono da, nego ti ustaneš, već te sve boli. A znaš da ne smeš da staneš, tebe sutra opet čeka i ti opet te čeka 80 km minimalno. Da. I onda opet, ali dobro. I tako da ono, a što se logistike tiče, eto, želeo bih da se zahvalim kompaniji Galens, oni su meni, mislim, tim što se isto i boksa tiče, oni su nam finansirali to od satova, od opreme, patike, imali smo najbolje moguće patike, imali smo one Asics Skyen koji on je Nike Zoom, Nike Trail, šuškavce, ishranu, bukvalno ono sve što smo hteli imali smo, daleko od toga da ovaj ne bi mogli bez toga, verovatno bi mogli, ali mnogo je olakšalo, mnogo znači, je pomoglo, da je pozdravio mene. Jer ovaj, oni su nam stvarno, ono, bukvalno šta god su rekli, jer vidjeli su i oni da je zdrava priča i oni podržavaju uvek te humanitarne akcije i to. I da ne, mislim, ne vole ni oni da se stalno ovaj, ono, kao hvale da su pomagali, to jer kad kažu ono, ako si pomogao ćuti, nemoj da lupaš u sva zvona, mi smo to isto sve radili od srca, nismo znali da će to ovako biti, drago nam je zbog toga, ne zbog nas, aj sad kao svi ono se nešto lažno su skromni, to naravno prijelo i nama, kako nije ono, vidiš, ideš sad ulicom, nikad u životu te neko nije znao, sad te svi živi ono kao znaju, mislim, glupo je reći, ali prijalo je, znaš, kako nije ono, ej, desi, mogu da se slikam s tobom, osjećaš se ono malo bitno, neću da lažem, lepo ti je ono, ali sad da smo mi, da nama to bio glavni cilj, nikako, mislim, mi smo i bez toga, ovde po gradu su nas ljudi znali, samo što ovde, eto, bilo je što kažu, 2 miliona ljudi u Srbiji je videlo, da, proširilo se ipak je to, da, znaš, ali bez toga nije moglo, jer to nam je, tu nam je isto malo i kompanija Galens pomogla isto oko toga, jer su imali neke novine, televizije i to isto smo se tu malo progurali. Imao je Zoki neke prijatelje, ja isto neke sportiste, tako da eto. Ali to je to zato što je kad si zdrave priče, da kažem, sporta i sveta sporta, i to stvarno znaš dosta ljudi i onda ovde smo došli u kontakt isto sa poznatim sportistima, ljudima sa estrade, glumcima, koji su se stvarno ono, odazvali i dosta pomogli ovaj, u smeru da to ode gde je otišla. I vidio sam gomilu sportista, da, pevača, glumaca, svaki čas, naravno, da. Ja, to su... Pa bez njih ne bi mogli. Jesu, da, ljudi su sigurno, da, u obavezama svojima, su eto izdvojili vreme, jer su znali zašto mi to radimo. I što je Marko rekao, mislim, mi stvarno nemamo ništa od ovoga, mi smo najčistijeg srca ušli u to. I eto, hvala Bogu, verovatno, zato što i takav bi bio put i sve, i nas, neverovatno je da ni mene ni njega tokom celog puta ni jedan grč nije uhvatio. Imali smo tih problema, ja sa žuljama, to smo pričali o kolenima, ali ni jedan jedini grč nas nije uhvatio, znači da je to sveti put bio jednostavno i... A ništa se ne pridržavaš, znači mi te pre nego smo krenuli da trčimo, nama su svi živi, moraš ovo jesti, moraš ovo piti. Moraš spavati, moraš ovo... Da, ovdje... moraš ishrana najbitniji, san najbitniji, eto to ono što na početku Zoki rekao, nema brate, ti kad nešto odlučiš u glavi, ti možeš da pomeriš planinu, ja tu uvek govorim za sve u životu, kad ti imaš pravi cilj i kad imaš ono zdravu neku glavu, zdrave namere, ne postoji nemoguće, sve možeš da uradiš, kad ti to istinski želiš, ja mislim da čovek, bukvalno ono što kažu, pomeri planine i to je tako. Ja toga vodim kroz život i Zoki se isto toga vodi. I to je poruka mladima, ono, nema nemoguće i nema predaje, nema povlačenja. Sve možeš, kad hoćeš, gaziš do cilja. Nema, cilj, ne mogu, ne želim, neću. Ma da, neću, ne mogu, samo hoću, hoću, mogu i moram. I moram, tako. I plus, mi smo stari veterinarci, ne sporavam jedan drugi deo grada, ali zna se da su veterinarci čvrsti momci i pozdrav za ove, za sve naše veterinare i oni su nas stvarno isto ispratili ovaj, kada smo kretali i eto, to sam samo teo da dodam na sve ovo. Jesu vam ti ljudi koji su ko vas traže, slikali, zaustavljali su vam to, da li oni davali snagu tokom celog tog puta? Pa jesu, da, sigurno. Pa i oni naši, svi to, svi, mislim, to je sve generalno, tih 7 dana je bilo kao neka serija, ono, bukvalno 7 epizoda imalo i ono... Saživeli su se. Mi to ne možemo sad vama da prenesemo ovde, mi što pričamo, to sve deluje onako kao, ali bukvalno tih 563 km smo trčali, mi smo svaki ono komad tog betona osetili. I ono bukvalno ti sve prolazi kroz glavu i pogotovo kad je počela ta podrška i sve to,
To je nešto što se rečima ne može opisati i za života ja mislim da ne postoji ni jedna titula, ni jedna ono pobeda, ne znam šta, ne može se meri sa tim. Jer je ipak to u pitanju život jedne devojčice i to je neka ono, svi su jedinili. Tu ne može, što Zoki kaže uvek, tu ne može i oni kao loši momci i dobri i ovi oni, svi su jedinili i svi su bili dobri, bukvalno. Da. Znači niko nije rekao nešto ružno za tu stvar. Jer ne možeš reći to, ne možeš ono da kažeš nešto loše za ovo, jer je to ono, opet kažem, ne može se rečima opisati. Ne bi da smaram ljude, ali za života je meni to najveća pobjeda. Ja, i ono danas sutra, ako Bog da, dobijem svoju decu i to mi je ono nešto, dve najveće stvari ono u životu, za šta živim, eto. Da nekom pomognem ako mogu, nemam para, da imam para platio bi, ali nemam toliko, ali eto imam pravog brata, ono drugara, imam vas sve ljude i zajedno smo eto to sve radili, nismo samo on i ja, bez vas isto mi to ne bi mogli da uradimo i vi ste isto pomogli, kačili ste, jer ti imaš neke ljude, pa ovaj, pa onaj, to je neka... To je lanac bukvalno koji vuče. Domino efekat, to kad jednom krene samo... To je ono put neki, ne može da se opiše, eto, nešto najlepše u životu što mi se za ovih 29 godina koliko imam desilo. I nikad to neću zaboraviti i zauvek će mi to ostati urezano sa njegovim tatom i sa njim i ja kažem, sa nikim nisam u životu proveo toliko vremena zajedno. Razumeš, to je svaki dan, po ceo dan si zajedno. Da. Znači, bukvalno, mi se zajedno, ono, on mi drži da se kupam, razumeš? To su neke stvari koje, kakav vojskara, to je, nema reči koje mogu da opišu. Bukvalno, deliš hleb, deliš svaki bol, pričamo jedan drugom, gledamo se, govorimo, ej, brate, imamo još 5 km, ajde izguraj. Bilo je momenta kad on padne u glavi, bilo je momenta kad ja padnem u glavi, ali mi to ljudima nismo govorili. Samo je on znao stvarno kako se ja osjećam i ja isto. Da. I njegov tata isto. Mislim, naš čika Vale, on isto čovjek znao koji nam je, kad svi ono, kad se ugase te kamere i to, on je video, ono, on je najbolje video po nama. Stvarno je bilo momenta kad smo padali u glavi, jer vidiš ono, brate, kad će više, ono, trčiš, brate, 20 km, 30, ovaj ti kaže, ej, imaš još 15 km. Kako 15 sat sam istračio 30, čoveče. Znaš, i onda gledaš te aplikacije na telefonu, bunite. I onda stano tripoši, ću stići, će kaskati, jer ovo, jer ono, i više ne znaš šta da misliš. Onda se ugasi telefon, poludiš, brate, poludiš. I onda kao, ej, Zoki, aj malo sednemo nešto, pojedemo. Onda kao malo pojedemo i tako smo se nekim da, glupim ono, stvarima tešili. I Bogu hvala da je sve uspjelo. Jer zadnji dan je već bio ono, zadnji dan je bilo već previše, iskreno. A kakav je bio taj poslednji dan kad ste već stigli tamo, kakav je bio osjećaj da ste konačno stigli do cilja koji ste zacrtali? Pa evo, Zoki. Pa da, pa isto, koji cijela priča ne opisivo, ali eto, ovaj, ti poslednji neki video kad smo mi objavili, to je bilo, ovaj, i taj mi iskreno nekako i najdirljiviji, taj pogledam i dan danas, mislim, prelistan stvarno ovaj, u toku, ne znam, sedmično, sigurno jednom pređem sve te naše snimke, gde kažem, prorade emocije, bukvalno, ovaj, bukvalno što on kaže, uvek naježni se na svaki snimak i dan danas. I onda kad smo objavili da je ostalo 40 km, mi smo mislili, pa šta, to je taj maraton, jedan, poslednji, tu smo već, ali bukvalno je bilo, ono, nikad stići. I to što je rekao, ljudi su se negde frljali sa ciframa, sad neko ne može da odredi, mi ne znam, možda jednostavno otkud on zna šta mi radimo i kao, imate tu još 5 km, nama ostalo još dva, sve, tad smo, ovaj, nismo imali ni telefone, ni ništa, znaš, kod nas. Ne. Jer se sve ispraznilo, bilo tu jedini moment gde smo, moj otac je išao, pa smo se nešto, jedino tad smo se izgubili, što on kaže, ja da mu se zahvalim, stvarno je bio ono, on isto vojnik, kad se nešto dogovorimo, to je to i čekao nas je na... Ne može to svako, verujem i to da... To isto je teško, koliko, mislim, koliko i nama bilo, njemu je teško, jer on, još je on čovek, ono, 55. godište, ima operaciju leđa, ima ovaj, pacemaker ugrađen, ali je ono, vojnik i nema šta, ide, žrtvo se stvarno i on, hvala mu na tome. Ovaj, i onda tu smo se negde kod Spuža, pošto ima dva puta, Spuži, Danilovgrad. Znaš, te prekidam, daj mi jedan primer samo koja je to žrtva. Naprimer, mi kad smo spavali to, znači on nije teo čovjeka, on je mogao, on imao svoje slobodno vreme. Ne, on je naš čekao svaki put. Znači, mi mu kažemo 10 km, on ode, to niko spavaš ne bilađe. Sad, ti i on neće da spava, on dođe, kaže neka, čovjek, brate, 70 godina ima. Neka, ja ću spavati, uzmi, onako zgrči se na ovaj sedište od auta i ovako spava. I onda kad se završi, ja mu kažem, čekaj, vala, ajde, idite, ono malo odmorite, naš.
Ne, kaže, ja sam isto vam. Znači, on je isto ono proživio. Nije sad kao da je bio, ja on išao čovjek u životu. A mogo je sve to, nije hteo. On kaže, neću ja, to je ono, to je ta žrtva što ja kažem u životu, kad viš da je nekom stvarno stalo do tebe, što on kaže, neću ja, vi vidim, vi se ono mučite, trčite, a ja da idem kao da pijem kafe i to. Ne, ja ću. I tu onda vidiš da je stvarno neko ono sa vama. Znaš, to je, brate, čovjek je mogo, on ima svoje slobodno vrijeme, mi smo njega zvali, on je mogo da kaže, dobro, ja ću to i tako, i ovako. Ne, on, mi mu kažemo, čeka, Vale, možete ovdje, on, brate, čeka 20 km, treba 5 sati. Jer mi smo negde ono išli, treba nam vremena, razumeš? To je svaki dan, druže, on sam bude sam sa sobom. Nije teo nigde ni da ide ni ništa, bukvalno čovjek, ono, ja skidem u kapu. Ja to ne bi mogo. Znači, garantujem da ne bi mogo njom, mi bi izludeli, brate. 100%. I da se vrati, samo tu smo su jednom, samo bukvalno to posljednji dan, nešto se, ne znam šta je bilo, nismo se sporazumeli, kako treba ono otišao tim drugim putem. E, tu smo ga izgubili, tad smo ostali bez telefona, bez svega, desio se da su, ma, gladni, nemamo ništa, bukvalno, a u nekim momentima, stvarno, taj dan je bio najgori, kao ono što mi kažemo, kao da neko upalio pečku i držite ovdje iznad leđa. Tada je bilo sigurno 50 stepeni još kada ispatio. Znaš koliko smo popili tečnosti? Pa to je nevjerovatno. Kogod je prošao sam sam, koja je bukvalno kog Kamila. I to je ovaj, mislim, tečnost. Imali smo, to bi želeo, ono, ako mogu da preporučim, ko se bavi trčanjem i to ima, postoji ta Kamila se zove, kako već, prsluk. Da, sa ovdje slamčicom. Da, i slamčice nazad. E, to nas isto... Ovaj, najbolja investicija. To nam je, da, jedna od stvari koja nam je mnogo značila ovaj, tokom cijelog puta. I ništa kažem, to je tacija, desio smo se izgubili. One dve devojke su nam pozdravile, eto, iza njih, ne znamo imena, ali su stale. Mi ih pitali da li ima bukvalno parče hleba, samo da stavimo nešto ono, u stomak da vari, goli, jer nismo ništa imali, da bili smo bez majice jer je bilo pretoplo. Međutim, ono, počne da pada mrak, već je i hladnije, njega nema i onda smo tako, ovi kažu imate još 5 km, kažemo opet ostali smo bez ičega. Imate, mi tamo se radujemo, šta je 5 km, sad ćemo mi to brzo. Ono sretne sljedećeg, ovaj ti kaže, imate 25. Kako bre 25, čovječe, pa stižemo, tu smo blizu. I tako je bilo toga, ali moment, već je pao mrak bio, moment kad smo ugledali svetinju, to je nešto neverovatno, ono, bukvalno smo se samo zagreli, ono, stigli smo, ajdeš malo. Opet su nas Novosađani neki naši, su nas obišli, prepoznali, stali. Čovjek je tada izgleda, sjeđaš to? Mi isto gladni, a on vadi kao poručeno, ovako iz kutice, sve onako narezno, slanina, ne znam, kulen, šunka, kao poručeni bi, tu smo eto malo se poslužili i onda smo stigli gore. Njegov otac nas isto, čovjek je čekao, pošto smo mi, bio je plan da stignemo negde oko 5 popodne, ali eto, opet, kao što smo rekli, svi planovi su padali u vodu, da. Ne možeš da znaš. Nikad ne znaš šta te čeka na tom putu, možda... Ne znaš, da, pogotovo što znaš sam, kad je uspon, ne možeš ti tu da trčiš i to isto. Mada možda i gore, čak kad se ide na dole, kad si ideš nizbrde, jer kolena tu treba, se dosta troše, da. I tu moraš da kontrolišeš. I njegov otac je oko ujutru stigao oko 10, mislim, i čekao nas je sve vreme, a mi smo došli uveče u 9. I to što je on pričao, da smo samo jedan dan možda duže spavali, mi ne bi stigli. Ne bi sigurno stigli, da smo jedan dan ili dva dana spojili, lupa, sad, dva, više, ne bi stigli u to vreme koje smo mi rekli. Što bi bio poraz za nas, ne bi verovatno za ostar, ali za nas bi bio, ali smo stigli i tamo gore kad smo došli, dobili smo aplauz bukvalno od celog ostroga jer je bilo preobraženje, a bilo baš puno ljudi. Isto. Skoro 30-40.000 ljudi bude na preobraženju. Da, u zato veče baš. Nema mesta da se... Spavaju ljudi, ko je bio i ko je posjetio zna kako to izgleda, to samo na ćebadima spavaš, da, parkingima. Prolaziš, jedva se provlačiš, bukvalno da ne nagaziš nekog. I dobili smo ono stvarno aplauz od ljudi tamo i svi, kao i svi što su podržali, i oni naravno, i eto, to je bio moment kad smo stigli. Znači, to smo se isplagali, jeste, da, ima i snimak isto tu kad smo... To sam baš tada vas pitan, da li vas to onda dotaklo kad ste končno stigli? Pa sve se, da, verovatno se sve... Sve se skupilo, verovatno, u taj jedan moment, sve... Cijele pripreme, ceo put i sve je stalo, eto, taj naš jedan zagrljaj na kraju, gdje smo mi uspeli tu našu misiju, smo uspeli, a posle, da kažem, operacija je bila i samo se nadamo i ono, molimo se Bogu da sve ostane kako jeste sad i da će se ona devojčica spasti i eto, onda smo
celokupnu priču sveli na uspeh. Nadamo se da će biti sve to dobro. Treba se još pitati, posle svega toga, posle kad ste sabrali sve utiske, bili ste i primljeni kod gradonačelnika, kod njega u gradsku kuću, i kakav je to bio osjećaj, pošto ne može baš svako da bude primljen kod njega i da priča s njime, pa kakav je bio doživljaj i to? Da. Pa sad bi ti samo da to kažem, mi sve pre ovog trčanja što smo zamislili smo ostvarili, samo jednu stvar nismo ostvarili, nažalost, a to je ono, mi smo čekali Novog Đokovića da se on javi, nismo mi tražili ništa od njega da on plati. To da, nego samo da se javi. Mi smo samo teli da se javi i da Đoković objavi jedan story, razumiješ? Da. Jer kad Đoković objavi story, mi smo govorili... Ili ono njegov, znaš, što napiše na kraju meča, samo da je napisao na kameru, sad nećemo da sudimo, da, ne znamo šta je, jer ga obojica volimo mnogo i cenimo i to je za vrhunski sportista, prvenstveno. Najveći ikada naš. Tako, vrhunski čovek. I nema za njega ništa, nego smo mi to kao pokušavali, jer što smo ti rekli na početku, mi, hvala Bogu, pa smo i ono, kroz neka naša poznanstva i sve, i ljudi su se stvarno odazvali. Mi smo odazvali. Ono mimusi, da, mi smo to, ništa, da, naš glas se ne čuje toliko, ali glas poznatih stvarno može se čuje daleko, kao što je odjeknulo bilo. E, onda smo mi tu negde ciljali, ajde, valjda će, ali dobro, eto, nećemo da suđujemo. I samo je to velike, stvar koju nismo, jer smo mi sve koje nismo ispunili, jesu. Primit će nas gradonačelnik, znaš, sve smo mi to kao govorili, i na kraju, eto, primio nas je i on. I stvarno, mogu da kažem, nismo politički, ni on, ni ja, mi nismo nikakvim strankama, nismo aktivni što se tih stvari tiče. Ne zalazim u te sfere života koje ne poznajem, ne mogu da pričam ništa o tome jer ne znam politiku i ne volim da se mešam tamo gde mi nije mesto, ali mogu da kažem da je čovjek stvarno baš ono prijatno me iznenadio, što bi ja rekao, na naše ono uličarski ortak. Znači, stvarno je čovjek ono okej, nismo mi su mislili sad kad primili odvežiš gradonačelnik, ono moraš se, ono... Ma uštogljeno, da, pričali smo ko sad ovako, bukvalno. Kao da smo ovdje došli, daje neke ideje, stvarno maksimalno podrška, što se toga isto tiče, rekao je čovjek, dajte neku ideju, ja ću vam pomoći. Šta god, znači, to je stvarno ono, mi nismo to očekivali, jer kad smo došli tamo, mi su mislili sad, ono, pričat ćemo pet, brat, čovjek je ostao 2 sata sa nama. Pričuješ šta god treba, dajte neku ideju, hoćete ono, kako može da pomogne grad, kako, stvarno baš ono, nismo očekivali to. Da, dao se čovjek maksimalno to, jeste. I ono, eto, to je ono. Baš jako lep gest od njega, iskreno. Kako to jeste, kako ne. Nemaš. Da. Ipak je on gradonačelnik, to je, nije mala stvar. Naravno, slažem se. Bo to je jednog najljepšeg grada na svetu, to je Novi Sad. Naš Novi Sad. Srpska Atina. Tako je. A, Srpska Atina, ali to je naš Novi Sad. Radnički fudbalski klub Novi Sad. Imam još jedno pitanje da vas pitam i onda bi zatvorio današnji podcast. Da li planirate još ovakvih nekih podviga u budućnosti ili je to što se tiče trka i humanitarnih stvari i događaja? Pa, naš, da, u životu nikad ne reci nikad i Iskreno, ja bih voleo da još istrčim do Hilandara, ali sad stvarno, kad sam video šta je ovo i to, ne mogu trenutno sada, zbog karijere, jer sad imam ovih par godina, moram baš tu da ono nagarim što se tiče, da bi nešto ostvario u svom životu, jer još ništa nisam ostvario što se toga tiče. Ali danas, sutra, ja mislim, kad Zoki završi karijeru svoju i kad ja, eto, isto završim svoju, mislim da ćemo mi sigurno nešto tako uraditi. Ja planiram, izvinite, da igram još 10 godina. Pa to, eto, znači, tajman, ja još završim karijeru i onda bi, voleo bi ja i sada, ali... A ne može, da, ne dozvoljavaju obaveze i to, ali ovako, ako šta god mi možemo da pomognemo nekom ili nešto, uvek smo otvoreni i naravno da ćemo izaći svima u susret. Moguće, verovatno da hoćemo, sad ne znam koje će biti Ne mogu da pričam šta će biti unapred, da. Možda sutra se završi karijera, nikad ne znaš, pa bi onda mogao da se posvetim tim stvarima. Hoću da se posvetim, čak su imali mi dobili neke ponude, možda mi nešto kao osnovimo to humanitarno, ali još ništa oko toga ne znam, jer kažem, neću da se meša politika, posle će biti, oni su politički, neko im je pomogao ovo ono. Da. Daj da vidimo kako će da ide da se skupi do... Da ide svojim prirodnim tokom, pa šta bude, bit će. To je to. Da. To je neka ono... I da. I još jedna stvar koju ti nismo, to možda i jedna od zanimljivih, znaš, nisam ono ispričao za, pošto ne želimo mi da namećemo veru ljudima, svaku veru u nešto. Svako ima svoj neki put. Mi verujemo u Boga, naravno, i držimo se toga da je stvarno obio Božji put. U jednom momentu kod Kolašina, tako? Kolašin ili moj kot, ja mislim Kolašin. Tu negde deo je bio gde smo
što smo ti rekli, otac sam se čekao na ta 50 km, zavisi, vidimo ga na nekih 50-ak metara. I pošto smo mi trčali u kontrasmeru zbog sigurnosti, da vidiš koliko toliko je veća sigurnost, jer kad ne vidiš iza sebe, normalno ne znaš šta možda čekuješ, ovako bi možda mogao da reaguješ. I mi smo stizali do auta i kako smo seli sad u pick-up, otvorili smo vrata, seli na kraj, bukvalno, i gledamo u tom smeru odakle smo došli, a kola idu odavde. Ma nije prošlo 10 sekundi, BMW je bio auto, je samo ovako odjednom bukvalno skrenuo i udario u stenu i prevrnuo se na krov. Znači nije zakočio. Nije sad išao, ne znam koja brzina, 50-60 sigurno je tu bilo dozvoljeno. I udara u stenu i okreće se na krov i dva kruga, kao u filmu bukvalno. I Marko i ja se pogledamo i sprint tamo. Katra. I tamo da vidimo šta je, Marko je izvlačio čoveka bukvalno iz auta. Hvala Bogu. Nikom nije bilo ništa, bilo je dete u autu, možda 12 godina, 10 godina. Niko nije bio povređen i to. Samo mislim da on bio vozač, da je bilo, da, deda, sin i unuk su bili u autu. I dedi je lakat bio onako raskrvljan, verovatno. On previo opet. Pa da, i mi vratili smo se, opet sam bio doktor, viš, zato da jeste, pravo ste, ja sam doktor bio u ovoj našem broku šestijama. A sa desne strane je crkvica mala, od Presvete Bogorodice, tako da kažem opet, nije da mi namećemo veru. Naravno, mi imamo, svako ima svoju slobodnu volju, nek ko hoće veruje, ko neće, mi verujemo. I mi, što je Zoki rekao, mislimo da je to bio Božji put. Ne, naravno, zbog toga je to i kažem, da je bio Božji, jer eto, stalo je tu još ljudi, naravno, bukvalno smo vraćali kola, prevrtali, vratili, gurnuli, točak je se osovine ispao ovako, čovjek je udario. Poenta cele priče, vera. I da je bio Božji put, sam siguran, i ja i on, jer mi, ne znam, da sam stao da vežem pertlu možda, ili da smo usporili, da se nešto desilo, znači on bi sigurno udario nas, 100%, jer smo tu da prošli, eto, kažem ti, 10 sekundi, 20 pre toga. Tako da, to bi bilo to od prilike, ja sam to da ispričam. Jako jeziv i ono, čudno sve to, iskreno. Pa nemaš reči. Ne znam, tako, jako je sve to čudno, sve kad tako pričaš. Mi sad kad govori on, ja sam... Da par sekundi deli vas od toga, to iskreno. Da nismo ovde realno, ali realno je tako. Ne sad da mi nešto karikiramo, da umanjujemo ili uveličamo, mi samo pričamo kako je bilo i opet i stvarno je malo. Mi nismo neki ono što nametljivi sad da mi tebi, kad bi ti išli u detalje, a mogli bi sad ceo dan ovde da sedimo, bukvalno i sve da ti pričamo. I još jednom, samo stvarno želim da se zahvalim svim ljudima i onome koji je jednu poruku poslao i onome koji je uplatio. No i lepu reč rekao. I, naravno, i lepu reč i za podršku, jer mi smo isto time doživili nešto što je bukvalno za života, za ceo život da pamtiš. Najveća pobeda, nema. Trka života. Jeste. Pa evo mi sad kad pričamo to, ja nisam svesan da smo to oni. Da, stvarno to jest, kažem. Jeste. Samo i neko niste da kažem. Niste svesni kroz šta ste sve prošli. Ne. Da. Ja evo koliko je prošlo, skoro već 2 meseca. Ja i dan sad kad mi neko kaže, ističao si brate, 560, da. Šta je to? Ma mi kao, da, pa šta obro, kao uspeli smo, jeste. I sigurno moja najveća pobeda, utakmica koju sam pobedio i njegov najveći meč koji je pobedio je ovo što smo uvijek stvarili. Ne postoji, kažem, nijedna titula nikad neće. Ja sam stvarno uvijek mi bio san da eto, budem šampion i to, ali ovo je što on kaže, osvojiš svetsko prvenstvo, osvojiš pojas, osvojiš, ali ovo si... To mogu i drugi ljudi, znaš, osvojio svetsko i ovaj i onaj, osvoje titul, jeste, da. Još takva priča, još toliko ljudi da se ujedinilo. Ti imaš fudbalske klube, na primjer Partizan, Zvezda, jedni vole Partizan, jedni Zvezdu, razumeš, ovi će da pljuju, na primjer Partizan, ovi će pljuju Zvezdu, a ovde ovo što smo mi radili, svi su ujedinili. Da. Znači oni... Nema dobrog loša. Nema, to da. I onda... Jeste. Ne može da se poredi, priča je skroz ono... I vidio se možda da fotografije, da su nas ugostili na... Ja sve to sam vidio i Partizan i Zvezda. Na Partizanu stadion Zvezda, da. I to je negde bila i naša... Trebalo da bude poruka da da smo u ovome svi jednaki, da, i da nema podele. Da. Jer... I vera isto, znači ljudi koji neki tamo, da, to smo zaboravili da kažem, ti ljudi su nas najviše, da skratimo priču i da završavamo, na granici, kad smo prešli granicu za Crnu Goru, znači ljudi drže neki restoran, oni su muslimani. I čovjek je rekao da su muslimani, to i oni poštuju, znači Svetog Vasilija Ostroškog, kažu slava mu i milost i sve. I ljudi su nam dali najviše para i najviše što se tiče vode i toga, oni su nam dali kartone i dali su ajde spavajte ovde ako hoćete, i nisu nam teli naplatiti ništa. Znači, ljudi su muslimani. Tako da ne delimo uopšte, deliš čovjeka, svi smo ravno, dobar, da, dobar i loš, i nema boja kože, nema vera. Ružan ovakav, onakav, svi znači, smo mi jedno. Znači, isti čovjek ili nisi, to je to. To sam se uverio
sad ovo baš za života i neću nikad to svoje mišljenje promeniti što se toga tiče. Ništa. Budimo ljudi. Budimo humani. To je to. Humani ljudi, eto, to je to. Ništa, hvala vam Zoki, hvala Marko što ste izdvojili vreme za nas. Ako se vama svidao podcast, možete zapratiti na TikToku, Instagramu. Predložite nove goste do sledećeg podcasta. Vidimo se.